gospodine Grbiću, iskreno kada smo dogovarali ovaj naš razgovor, bilo mi je izuzetno teško odabrati prava pitanja za vas. Vi ste neko koji, mogu slobodno da kažem, alfa i omega i mnogo više od toga u odbojici. Vi ste neko koji tokom svoje bogate, uspešne odbojkaške karijere često menjali gradove, države, kontinente od Grčke, Turske, Japana, Brazila, Italije. Koliko je bilo teško prilagoditi se u novim sredinama i ne samo prilagoditi se, nego i ostvariti tamo vrhunske i odlične sportske rezultate? Ha, znate šta? Ukoliko se postavite na adekvatan način, ne nabusito, već da probate da ispoštovite, razumete te ljude, njihov mentalitet, njihovu tradiciju, njihove običaje, onda vas oni prihvate bez ikakvih problema, bez ikakve zadrške i vi postajete jako brzo jedan njihov sastavni integralni deo. I meni se to upravo dogodilo, ja sam imao jako puno prijatelja i imam i dan danas jako puno prijatelja iz zemalja u kojima sam igrao. Sa nekima sam maltene na svakodnevnoj vezi, tako da mislim da je pre svega do čoveka. Koja je zemlja na vas ostavila neki poseban utisak? Pa rekao bih definitivno Japan. Kao zemlja velike tradicije, kao zemlja ljudi posvećenih kojima je njihov Japan, njihov način života, njihov način funkcionisanja nešto što je najsvetije moguće. Oni osjećaju sebe kroz njihovu zemlju, kroz njihovu zajednicu, oni sami kao oni sebe ne smatraju važnima, ali se osjećaju važnima ukoliko doprinesu svojoj kompaniji ili svojoj zemlji. Tako da su zaista ovako još uvek velika deca, ali mislim da uče nekim veoma, veoma važnim lekcijama u životu. Potičete iz sportske porodice. Vaši uspesi, uspesi vašeg brata Nikole su nemerljivi. Ne mogu da ne pomenem vašeg oca Miloša, koji je takođe bio uspešan sportista. Koliko je on svojim savjetima vama pomogao u karijeri? Pa znate šta? Sve ide iz kuće. I ja sam kao klinac od 5 godina išao sa njim na treninge. Polako sam se učio nekoj sportskoj kulturi koje, nažalost, danas nema. Probao sam razno razne sportove, ali ono njegovo učenje, one njegove reči koje su mi odzvanjale uvek u ušima. Mi na ovim prostorima imamo potrebu da imamo jak autoritet. I taj jaki autoritet vrlo često mora da plati cenu nepogrešivog. Odnosno nekoga ko će biti dosledan svojim principima da bi ga mi ispoštovali, odnosno da bi sa njim na najadekvatniji mogući način bili koherentni, odnosno da bi verovali da je on zaista taj. Ja sam imao sreće da odrastem pored superheroja koji nije imao super moći, već je imao super principe. Principe koji su ga krasili i koje su ljudi poštovali. Tako da sam ja poželeo da budem isto tako kao i on, na adekvatan način. Nama je to suštinski bila baza za ono čime ćemo se baviti posle. Odbojkaški teren i utakmicu često poređujete sa nekom borbom divova, samuraja, gde je ta hrabrost i odlučnost, da kažem, presudan faktor da iz te borbe izađete kao pobednici. Koliko je vama u karijeri ta hrabrost i odlučnost pomogla? A ona je sve. Vi nekoga možete da spremite da on bude jak kao konj, da bude veliki, da bilo šta, ali znate kako? Jako puno stvari imate u narodnim izrekama. Boj ne bije svjetlo oružje, nek boj bije srce u junaka. I to je tako. Olimpijadu ne osvaja onaj koji je najbolji, već onaj koji to najviše želi i koji je najviše spreman da se odrekne u to ime. I definitivno je uvek jako teško igrati protiv nekoga ko daje sve od sebe zato što se bori za ono što mu je najsvetije, ono što brani. Tako da meni je suštinski to od početka, to čojstvo, to junaštvo u stvari pomoglo da ja budem taj koji će pre svega to doživeti kao svetu misiju, kao posebnu privilegiju i čast. I kada ste bili u reprezentaciji u svim klubovima, osvajali ste publiku,
Vi ste vrlo brzo svuda postajali miljenik publike. Koja je tajna u tome? Pa nema tajne. Vrlo jednostavno radite samo stvari onako kako osjećate. Ljudi jako lepo vide ko se folira, ko ne, ko je iskren, ko nije. I oni to cene. Mnogi zbog toga što to poštuju, mnogi zbog toga što nemaju hrabrost da budu takvi, i onda to prepoznaju i poštuju kod drugih. Često ste pobeđivali u životu, takođe i u sportu, da dođe vreme kada moramo da podnesemo poraz. Kakvi ste bili u porazima? Kako vam je poraz teško padao? Ja mrzim da gubim. Ali čovek nekako mora da shvati i da navikne da preko poraza mora da pređe kao nečega što je sastavni deo utakmice, jer ćete naravno naići nekoga ko je bolji ili nemate dan. Ali ja sam nekako shvatio da iz poraza uvek vrlo kritički pristupate stvarima i shvatate u stvari koji je prostor za vaš napredak. Ja poraz doživljavam samo kao jednu negativnu kariku u lancu ka savršenstvu. I tako ga i pakujem. Jer poraz mi pomogne da unapredim sebe, odnosno da vidim na čemu treba da radim da bi bio bolji. Od mnogih uspeha koje ste tokom karijere postizali, tu su bili i najbolji igrač u državi, najbolji odbojkaš na prvenstvu. Znači, da kažem, mnogo godina uzastopno ste bili proglašavani za najboljeg. Sigurno je možda, da kažem, jedno od najvećih uspeha to što ste 2011. godine ušli u kuću slavnih. Koliko za vas u stvari predstavljaju ovakvi uspesi, da kažem, vi ste na neki način i pravi Nobelovac u odbojici. Šta vas za vas predstavljaju svi ti uspesi? Pa znate šta, to jeste priznanje koje apsolutno vas vrstava u besmrtni. Ali odbojka je timski sport. I bez ekipe vi ne možete da uradite ništa. Ja nikad nisam toliko cenio individualne nagrade u odbojici koliko neki naš zajednički uspeh. Jer bez tima čovek je ništa. Mi smo socijalna bića, mi smo navikli da živimo i funkcionišemo na taj način. Naravno da je veoma važno da dobijate priznanje, da ljudi prepoznaju to što jeste. Mislim, titule kao titule su samo rezultat jedne posvećenosti, jednog rada. One mogu, ali i ne moraju da dođu. Ja vrlo često kažem, olimpijski šampion za mene nije čovek koji ima medalju i kome svira himna koji se popeo na postolju, već onaj koji ustaje svako jutro 40 godina sa samo jednom idejom. Da za jednu jotu bude bolji od sebe nego juče. Za mene je to pravi olimpijski šampion, a to može biti bilo ko. Zato ne morate da budete sportista, već možete da budete najobičniji čovek, najprosečniji čovek, koji jednostavno rešio da da sve od sebe. Ja te ljude pozdravljam i ja te ljude smatram olimpijskim šampionom. Od zlatne generacije odbojkaša koji su 2000. godine osvojili olimpijsko zlato u Sidneju, da kažem komplet, svi drugovi iz reprezentacije i dalje su ostali u sportu, da li kroz neke funkcije u sportu, da li neko je trener, neko sportski radnik i tako dalje. Da li to znači da upravo, to je još jedan dokaz te zlatne generacije, da taj uspeh iz Sidneja još uvek živi i večno će živeti? Pa znate šta, ja mogu da pričam za sebe, zato što, mislim, ono što je moje opredeljenje bilo generalno, ja sam završio fakultet u Beogradu, Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, na kome sam upisao doktorske studije i trebao mi doktoriran za koji mesec. Ja sam rešio da se posvetim deci, radu sa decom, da kreiram i stvaram budućnost, odnosno da pomognem našoj deci da budu sutra bolji. Svako od mojih kolega je izabrao ono što je smatrao da je njegov put. I svako, naravno, ima svoje ubeđenja i svoju veru šta hoće, kako hoće itd. itd. Nikola je rešio da bude selektor, odnosno rešio je da bude trener. Goran Vujević je sportski direktor u Peruđi. Igor Vušurović je bio sekretar Olimpijskog komiteta. Znači, svako od nas je negde našao sebe na određeni način. Ja mislim da vrhunski sportisti
kada završe svoje sportske karijere, treba prvo da shvate ko su. Jer jedan deo života se završi. Pitanje je sada koje kvalitete i potencijale posjeduju da mogu da pomognu onima koji dolaze posle njih, odnosno posle nas, da budu bolji od nas, da urade nešto više. To je misija. To nije samo posao, to je misija pre svega. I dok god taj neko kome mi pomažemo radi i napreduje, utoliko živi i naša pasija u njemu, odnosno radimo ono što su radili oni pre nas. Pasiju onih pre prenosimo na one posle nas. Ne mogu da ne pomenem čuveni vaš potez iz Sidneja koji je, da kažem, obeležio olimpijske igre. 2000-te, kada ste gotovo izgubljenu loptu vratili u teren, potom izblokirali. Možete kratko da nam opišete koji je to osjećaj? Da li ste u tom trenutku znali da ćete postati olimpijski šampioni? Pa ja sam u tom trenutku znao, ali opet kažem, jako puno ljudi se vezuje samo za taj poen. To nije samo jedan poen, to je jako puno pre tog poena, svi poeni koji su vodili ka njemu. Je bilo jako puno lopti koje su bile izgubljene, za kojima sam išao, zato što sam znao da će se desiti jedna lopta koju ću da spasim, koja će rešiti to što treba da reši. I to je upravo bila ta. U tom trenutku Rusi su definitivno digli ruku, jer je to već bio kraj. Sad u sportu imate malo drugačiju ulogu. Čime se tačno bavite? Ja sam profesor na katedri loptaških sportova, na predmetu odbojke, na Beogradskom fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja, pred doktoratom. Imam svoj kamp, radim sa decom, gde kroz meni svojstven način, odnosno na moju, kroz moju viziju učenja dece odbojke, a primenom nauke, kao što ste videli danas, kroz testove, kroz aktuelno stanje dece u kome se nalaze, koristeći sport, dajem deci zdravlje. Odnosno, pokušavam da iskoristim sport, ono što je sport meni dao, da bi deci pomogao da mogu zdravo da se igraju. Današnja deca nisu kao deca pre. Vi ste imali kamp prošle godine, letnji kamp, tokom zime takođe kamp. Možda i najbitnije posle tog kampa, pored toga što deca nauče mnogo o sportu i životu, da se oni posle svakog treninga da su bila nasmejana, vesela i radosna. Deca socijalizuju. Ono što je recimo snaga onoga što radim je, probajte da zamislite, dve devojčice, jedna iz Sarajeva, druga iz istočnog Sarajeva, koje se pre toga nisu znale, koje su se upoznale na mom kampu, koje su postale nerazdvojne. To je ono suštinski što nama treba. Da obaramo predrasude, da obaramo barijere, da gušimo mržnju i da poništavamo strah. Ono od čega mi možemo i način na koji mi možemo da živimo jeste suštinski ako gradimo mostove, ako tražimo u ljudima dobro, jer moramo da živimo zajedno. Previše je mržnje, straha, rata i negativnog bilo do sada. Vreme je da to ostavimo iza sebe i da se okrenemo našoj deci, budućnosti koju treba da izgradimo za njih. Koliko dobar trener znači mladim odbojkašima? Da... Znači sve. Jer ukoliko trener nije dobar, ukoliko nije pravi pedagog, ukoliko nije spreman, može decu ozbiljno da povredi, ne samo fizički, već pre svega emotivno i psihološki. I onda njihov život, apsolutno što se tiče sporta, prestaje, a nose sa sobom ozbiljne psihološke traume. I to je apsolutno nešto što je jako, jako, jako važno. Sigurno svojim primjerima iz iskustva i znanjem vi im dajete pravi vetar u leđa. Sve je kroz sopstveni primjer. Da pričate detetu kako ne treba da puši, a vi pušete cigaretu, to je licemerstvo. Čovjek mora da bude dosledan da bi bio primer. Naša deca uče iz našeg ponašanja. Vrlo jednostavno. Koliko se sport razlikuje u ono vreme kada ste vi bili mladi u odnosu na ovo sadašnje vreme? Pa razlikuje se zato što tada mi nismo plaćali članarine. Tada su ona deca koja su imala određeni talenat zaista u tom trenutku bila slana u klubove, praćena i tako dalje i tako dalje. A ostali su također mogli da se bave sportom ukoliko su htjeli. Sada je sport postao stvar prestiža, privilegije. Oni koji imaju novac, njihova deca se favorizuju, odnosno ta deca treniraju. I imamo ozbiljnu negativnu selekciju, što apsolutno nije dobro.
Čini mi se da u posljednje vreme dosta, mnogo više nego nekih, da kažem, početkom ili sredinom 2000. godine. Sada se deca mnogo više bave sportom uopšte. Evo, do sad smo imali trening odbojka ovde, posle nas je trening košarke. Je li to pozitivan primer? Da li to znači da omladina ide pravim putem? Tu imam jednu veliku dvojbu. Zato što ima dosta dece koje idu na sport. Ali to su uglavnom deca kojima je rečeno da će postati neki Novak Đoković, neki Bogdan Bogdanović, neka Ivana Španović i tako dalje i tako dalje. I to su deca suštinski čijim je roditeljima nešto obećano. I oni imaju očekivanje. I oni ulažu u svoju decu. Ta vrsta emocionalne ili komercijalne prevare je nešto što će kasnije da rezultira apsolutno velikim nezadovoljstvom kod dece, odnosno kod roditelja. I to je jedan jako veliki problem. Vi ako uzmete sam apsurd da je samo davanje roditelja u Beogradu veće nego što je budžet Ministarstva omladine i sporta, to vam govori u kakvom je položaju Ministarstva omladine i sporta. Znači, mi suštinski, ako zaista želimo da kvalifikujemo i kvantifikujemo ono što radimo, moramo da zaštitimo ono što imamo najbolje. Naš najbolji proizvod je sport. Nama sport nije u strategiji nacionalnoj uopšte. Znači, on je marginalizovan i to je nažalost tako. Mi imamo nešto što drugi nemaju, imamo ratnički gen. Mi volimo da se dokazujemo na bilo koji način. Treba samo dati ljudima koji zaista žele da rade i imaju svest, priliku da se time bave. Jer ova komercijala koja je trenutno mi privodni, imamo jako puno dece. Ali to nema apsolutno nikakvu perspektivu. Do sada imate prilike da se, da kažem, istim putem da krenete sportskom karijerom. Šta biste i da li biste bilo šta promenili? Ne. Ja sve što sam radio, radio sam sa 100% samouverenosti i svaku odluku koju sam doneo, doneo sam svesno razmišljajući i bez obzira koja god daje, išao sam sa njom do kraja. Tako da, šta god da sam radio, ponovio bi apsolutno isto. Kako vidite sadašnju seniorsku reprezentaciju Srbije? Postižu dosta dobre uspehe, ali da li mogu do olimpijskog zlata i ponoviti one uspehe iz vaše generacije? Pa znate šta, to je okosnica reprezentacije koja je osvojila kadetsko svetsko prvenstvo. To je generacija koja je selektirana jako dugo. Sa njima je jako dugo rađeno. Nikola radi sa njima koji je po meni apsolutno najbolji mogući izbor što se tiče selektora, da radi sa momcima koji imaju puno poverenje, odnosno puno poštovanje nekoga kao što je on. Ženska reprezentacija takođe, apsolutno, takođe jako dugo građena, jako dugo stvarana, jer to je ozbiljan proces. To nije preko noći da se napravi u godinu dve. I ja imam jako puno poverenja i jako velika očekivanja, obzirom da naši igrači koji igraju u vodećim italijanskim klubovima, u vodećem italijanskom svetskom prvenstvu, su praktično igrači koji čine okosnicu naše reprezentacije. Tako da mislim da treba da imamo jako velika očekivanja, da. Kako gledate na to, na međusobni bojkot Odbojkaškog saveza Srbije i Odbojkaškog saveza Kosova, o tome da jednostavno neki prećutni dogovor da se na velikim takmičenja ne mogu sresti te dve selekcije. A sigurno u budućnosti doći će vreme da se te dve selekcije sretnu, pre ili kasnije. Svidelo se to nekom ili ne? Pa znate šta mislim, to je već stvar politike. Ja nisam u Odbojkaškom savezu Srbije i ne želim da komentarišem neke stvari. Znate kako? Međunarodni olimpijski komitet je doneo određenu odluku. Oni će tu odluku implementirati kako god. Tako da, samo je pitanje da li ćete vi i na koji način određene stvari implementirati. Ono što znam jeste da postoji određeni dogovor, zahvaljujući predsedniku Boričiću,
ali koliko će to trajati i u kom smeru će to ići, to je pitanje. Da li ste možda planirali da uskoro posetite Kosovo i održite kao ovaj danas ovde u Skoplju pokazni trening? Na Kosovu postoje dosta srpskih klubova u srpskim sredinama. Ja sam danas gost Janta Voleja, odnosno opštine Kisela Voda, sa kojom radim projekat u kojoj je uključeno Skopje, Prokuplje, Medveđa i Leposavić. To je, ajde da kažemo, početak jednog procesa koji treba polako da uključi našu decu i decu celog regiona u ono što će biti aktivnosti koje ja vodim. Mislim da je Srbima na Kosovu veza sa maticom veoma važna. I mislim da je politikanstvo i politika nešto što vrlo često se igra interesom. Na određene stvari ja ne mogu da gledam kao što gledaju drugi. Ja vodim poreklo Kneza Lazara i meni je ono što predstavlja našu zemlju i našu svetost, nešto što je sveto i što se ne dira. I nije pitanje uopšte da li je to traži Pera, Žika, Mika ili Laza. Naše je da verujemo i naše je da se nikad ne odreknemo. Vrlo jednostavno. Na čemu ste u životu posebno ponosni? Ponosan sam što sam istrajao, što ću istrajati da ostanem onakav kakav jesam bio uvek, shodno svom karakteru i svojim principima i uverenjima. Svi moji prijatelji koji me znaju od detinjstva znaju da se nisam promenio. U smislu karaktera, u smislu principa, u smislu nekih stvari. Nije me ponela slava. Nećete čuti da imam neke skandale ili nešto. Ja sam običan, porodičan čovjek koji ima svoju suprugu koju voli i svoje četvoro dece. Za mene je to najveća sreća. Uspeo sam da se realizujem u svemu, ali ono što mi je najdraže jeste što sam se realizovao kao porodičan čovjek. Kada niste sa porodicom, kada niste na odbojkaškom terenu, gde se inače nalazite? Ko je vaš hobi izduvni ventil? Pecanje. Definitivno. Ali jako malo vremena imam uopšte za ribolov. Jako malo vremena provodim u ribolovu. Tako da. To je, nažalost, realnost. I na kraju, koju biste poruku dali mladim sportistima, ne samo odbojkašima, nego mladim sportistima? Ja to mnogo često ponavljam u poslednje vreme. Jedini limit koji ljudi imaju nije vezan ni za njihove ruke, ni za njihove noge, već je samo u njihovoj glavi. Jer mi sami kočimo sebe, mi sami stopiramo sebe. Vrlo često smo spremni da kažemo, ma da, ne moram to, ma, ili da izađemo na kompromis. Pre ili kasnije to se plati. Svaki rad se isplati. Uvek. Vanja, ja na kraju samo mogu da vam se zahvalim na ovom razgovoru i da vam poželim puno, puno sreće u nastavku. Nema na čemu. Karijere, u svemu onome čime se bavim. Nema na čemu. Hvala još jednom. Prijatno.